prošao je dan, dan kao svaki drugi, kad jutro biva vedro, ponekad i sivo. A mene nešto muči, kao što muči druge. Kako li je vreme s one strane duge? S one strane duge ne padaju zvezde, te ljubavi ima u svakom zrnu neba, te strane. Dobrodošli. Emisija za Beograd i prvi deo emisije danas u nešto drugačijem izdanju. Ova pesma nam ovih dana, juče, danas, a i narednih nikako neće zvučati na isti način. Sećamo se Milorada Mandića Mande, njegovih uloga, njegovih podviga, njegovih reči, njegovih dečijih formata. Slušamo još malo ovu divnu pesmu s koju smo odrastali i slušamo ove reči i da ih upamtimo. One strane tuge, pokrenut će druge da sanjaju sa nama. One strane tuge, one strane tuge. Milorad Mandić Manda preminuo je iznenada juče u 55. godini života. Zaposlen u pozorištu Boško Buha, na čijem čelu je bio, su se na poseban način oprostili sa njim i mi ćemo delić njihovih reči čuti u nastavku emisije za Beograd uz jedno saopštenje koje je upravo stiglo našoj redakciji, a reč je dakle o datumu komemoracije i sahrane Milorada Mandića Mande. Dakle, u subotu 18. juna u 11 časova na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu bit će održana komemoracija, dok će opelo početi u 13.30 u crkvi Svetog Nikole na Novom groblju, nakon toga pogreb u aleji zaslužnih građana. Da čujemo kako su se ljudi zaposleni u pozorištu Boško Buha, koja je bilo prva njegova matična kuća, oprostili sa Mandom. Pišemo ove reči, ali sve vreme očekujemo da se on pojavi i da baci pogled, da vidi kako smo to sročili. Teško je poverovati da se to neće dogoditi. Kažu da najveći umiru na sceni. Mi znamo da je on bio najveći. Nikada nismo mogli da idemo u korak sa njim, morali smo da trčimo. On bi za jedan dan uradio koliko niko od nas ne može da zamisli, a svakog dana je dolazio u Buhu sa onoliko snova koliko ljudi nemaju ni za ceo život. U njegovom srcu je bilo toliko želje i ljubavi da ono ni samo nije moglo da ga isprati. Manda je zaspao u kostimu kapetana Kuke, ali mi znamo da je on bio Peter Pan, večiti dečak koji je mnogo želeo, mnogo sanjao i koji je neprestano leteo. Zato ipak i dalje ne verujemo da nije više sa nama i obraćamo mu se direktno jer znamo da može da nas čuje. Mando, hvala ti, volimo te i čuvat ćemo te. I čuvat ćemo naše pozorište. Da, mi ćemo pogledati u nastavku gradskog programa televizije Naša gostovanje Milorada Mandića Mande u prvoj emisiji za Beograd. On je bio dragi prijatelj ove emisije, ove televizije, uvek smo ga sa osmehom dočekivali, radovali se njegovim gostovanjima i svim podvizima Buhe, pa da čujemo zapravo i vidimo o čemu je pričao prilikom prvog gostovanja. Naime, bilo je reči o seriji Ravna Gora, o prvoj velikoj klasi profesora Vladimira Jeftovića, od koje su mnogi ne tako puno očekivali, ali dakle ova klasa se sjajno snašla i veliki glumci ovog grada i zemlje upravo su bili u njoj. Govorio je o pozorištu Boško Buha, o njegovim snovima kada je u pitanju dalji razvoj. Idemo, braćo, pokret! Idemo na Drinu! Za mnom! Serija Ravna Gora, prvih 10 epizoda završeno sa emitovanjem prethodne sedmice. Mi pričamo naravno o ovoj seriji, ali i mnogim drugim važnim ulogama, kao i o dečijim formatima koje je nekada radio i uz koje smo svi mi odrastali. Pričamo i o pozorištima za deca ovog grada, jednom jako važnom pozorištu, pozorištu Boško Buha. Milorad Mandić Manda, sa velikim zadovoljstvom današnji gost emisije za Beograd. Dobrodošao. Bolje našao, dobro večer svima.
Svakako serija, hajde negdje da krenemo možda od ovog inserta, odnosno najave za seriju. Puno se pričalo o seriji Ravna Gora, puno se očekivala, a nekako nakon završetka tog prvog dela emitovanja su podeljena mišljenja. E sada Srbija nekako uvek bila i ostala podeljena. Kako vi tumačite različite reakcije u narodu? Pa reakcije su u principu očekivane i samo dokaz one stare da podele još uvijek postoje, nažalost, i da ova tragična i više decenijska podela u srpskom narodu pre svega je i dalje produžetak te agonije, tragedije koja je izgleda naš usud. Nismo se trudili da pravimo seriju koja sad treba da bude odgovor na sve ofanzive koje su snimljene, na sve ono što je u vreme posleratnom, u posleratnom vremenu vrlo vešto i marljivo rađeno kao dokument, propaganda, kako god to hoće da shvati. Bavili smo se pričanjem jedne priče koja nikad nije ispričana. I eto, pokušali smo se osvrnemo na tu nesrećnu podelu na neki naš način. Nemoguće je u 10 epizoda ispričati toliko stvari, toliko podataka koje ljudi s pravom očekuju. Ako su mislili da će u 10 epizoda ostane sve što je vezano za propast tada Jugoslavije, jeli, za pokret generala Draže Mihajlovića, onda su se prevarili. Meni je žao što su njihova očekivanja iznevjerena, ali s nadom da ćemo dobiti priliku da u naredna tri serijala, koliko je planirano uz ovaj koji je emitovan, pokažemo i dokumentujemo i prikažemo mnogo detalja za koje ljudi nikada nisu čuli i nisu znali. I naravno, ne zaluđujemo se, nove generacije, mlade generacije poput tebe i tvojih generacija, nešto ispred, nešto iza, odavno nemaju pojma ni ko su bili četnici, ni ko su bili partizani, ni zašto se raspao Jugoslavija. To je sada na nivou informacije u udžbenicima, na predavanjima, u školama itd. Jednom se moramo susresti i suočiti sa tom istorijom, takvom kakva je. Tragična po nas jeste, ali daj onda tu tragediju da spoznamo u pravoj meri, u istinitoj meri. Bez obzira da će to povrediti nečije osjećanja koji je to celog života navija za Partizana, a sad mi predstavljamo da je Zvezda, da ima svoje navijače. Mislim, otprilike to tako izgleda, jeste malo banalno, ali nažalost tako je i to je sva istina koju ćemo, nadam se, eto, pobediti jedni, drugi, treći, peti, koliko god ima tih podela. Kažete, mlađe generacije nemaju svest, istorijsku svest o svemu što se dogodilo. Da li je to možda ponekad i dobro da se ne nosi sad svo to breme koje su i naši roditelji i dedovi nosili? A znaš kako, nije dobro ne poznavati svoju istoriju, kakva god da je. Nije dobro baviti se legendama, baviti se nekim pričama, izmišljenim, poluistinitim i tako. To nije dobro, zato što se onda vaspitavaju generacije koje više neće znati svoje poreklo, neće znati ko su, šta su, dakle. Ja ne kažem da to treba da bude uzor i primer kako treba živjeti. Ne, nego baš suprotno, kako ne treba živjeti. Kakvu zemlju ne treba praviti, u kakvoj zemlji ne treba rasti. Oni treba da se bore za svoje vreme, za neko pravednije, poštenije, jednako za sve. Dakle, bez tih podela, bez ja sam bio vamo, ti si bio namo, ti si navijaj, brate, za koga hoćeš, veruj u šta hoćeš, ali poštujući i tuđe razmišljanje, i tuđe opredeljenje, i tuđe verovanja, poštuješ pre svega sebe i naravno zasluženo očekivano dobiješ potvrdu i poštovanje od te druge strane. E sada, kada govorimo o vaspitavanju dece i o razvijanju njihove kreativnosti, svakako da je pozorište Boško Buha pravo mesto za to i na pravi način odgajalo mnoge generacije. Kada ste kao mlad i glumac došli u ovo pozorište, evo i do danas ste tu, šta je zapravo po vama na osnovu tog iskustva negde ta tajna formula Buhe, jer mnoga velika glumačka imena su upravo počela svoj rad na toj sceni?
Pa evo, za one gledalce koji možda nemaju neku kompletnu informaciju, pozorište Boško Buha je davne 1950. godine otvoreno na Trgu Republike. Naravno, to je bilo u sali Palate Istra, tada se tako zvala. I za sve ove godine, decenije, prošlo je jedan ogroman put da bi doživelo titulu najvećeg dečijeg pozorišta na Balkanu. S repertoarskom politikom od tih davnih dana na ovamo, pozorište se itekako trudilo da deci Beograda i deci Srbije i tada one velike bivše države upriliči niz radosti, niz saznanja. Borilo se svih ovih decenija za ono što je bio zadatak samim činom otvaranja takve jedne scene, a to je da sprovodi u delo svoju misiju, to su čuvari kulture, istorije, kulturnog blaga, jezika itd. itd. I naravno i dan danas je na tom putu, iako su vremena teška, u kulturi najteža, jer u mnogome kultura zavisi od, pre svega od platežne moći stanovništva, ako narod krpi kraj sa krajem, teško da će odvojiti neki novac za ulaznicu, koje su, uzmimo budu rečeno, u svim pozorištima, pa i u dečijem, ispod svake cene. Žalosno je samo što decenijama u to pozorište ništa nije ulagano. I ono se sad nalazi u zaista nezavidnom položaju repertoarski, jer ne može da proizvede neku novu bajku. U velikom smo problemu da čak i sa tim smanjenim sredstvima obnovimo neku od predstava starih bajki koje su bile na repertoaru pozorišta. Zato što svi ti ljudi koji su prodefilovali scenom pozorište Boško Buha, sada su već ozbiljni igrajući prinčevi i princeze, doživjeli su da igraju i dadilje, i kraljeve, i kraljice, pa i one zle vile, ja više ne znam nikog starijeg u nekoj podeli, kad je bajka u pitanju, da dobiju tu priliku u ansamblu, treba i da se podmladi, deca vole da vide lepa lica, a decu ne možemo da i ne želimo da lažemo. Jer ta publika je najdragocenija, najvernija i najtačnija. Aplauz te dece nije isto što aplauz odraslih. Prema tome, onog dana kad neko ukapira da praveći bajku za decu mora dete da vidi i dvorac, mora da vidi i prelepe kostime, i princa i princezu, mora da poveruje u tu ljubav njih dvoje, u neko zlo koje im preti, da bi znali da odvoje šta je crno, šta je belo, šta je pravda, šta je nepravda, ko su dobri, ko su loši ljudi. U toj nekoj našoj misiji mi naravno nećemo odustati od te borbe, snalazit ćemo se kao i do sada, kako znamo i umemo, i zahvaljujući velikom entuzijazmu i velikom radu, pre svega zaposlenih u pozorištu Boško Buha, zahvaljujući odzivu dobrog dela škola koji imaju svest i saznanje da ta deca, prvi, drugi, treći, četvrti, peti razred kojima je scena pozorišta uglavnom i namenjena kad su dečije predstave u pitanju, pa i preškolci, zahvaljujući njima mi još uvek opstajemo duhom, nismo klonuli, te sale su, hvala Bogu, manje više pune. Ono što nedostaje nama, nedostaje celoj Srbiji, ali se iskreno nadam da sa ovom verom koju imamo i sa nekom lepšom, boljom, sigurnijom budućnošću možemo da nastavimo i da napravimo zaista taj jedan veliki evropski teatar, nacionalni teatar dece i omladine Srbije. E sada svakako dok razgovaramo malo i čujemo ovu pesmu vezanu za emisiju S one strane duge, i kao što rekoh u najavi, mnogi su od nas odrastali uz ovu emisiju i taj rad sa decom svakako da je prenešen sa scene, odnosno iz pozorišta Boško Buha i na televiziju. Danas kada gledate neki dečiji program koji zapravo i ne postoji, čini se da je lakše televizijama da kupe neki
neke formate nego da naprave nešto svoje. Vidite li neki izlaz iz ove situacije kada deca nemaju što da gledaju na televizijama? Pa moram reći da nažalost u ovom brzom vremenu koje živimo, u ovom bumu ovih tehnologija novih i tako dalje, ono što ja mogu da primetim u odnosu na vreme kada smo mi radili programe za decu, velika većina dece osuđena je na televizor, na upravo te programe koji su kupljeni za jeftin, kao jeftino plaćeni, i mogu da se vrte beskonačno. I to u neku ruku, uz sve ove kompjutere, igrice i čuda, jedna vrsta otuđenja, ne mogu da kažem zaglupljivanja, zato što nije, to nije glupost, nego prosto idemo u neku vrstu samoživosti, brige samo o sebi i tako dalje. Što naravno nije budućnost ne ovog, nego bilo kog društva na planeti. To je moje lično ubeđenje. Bio bih srećan, i to sam uvek govorio, da se na programe svih televizija vrate dečiji programi u bilo kojoj formi. Detetu treba razgovor, tata i mama nemaju odavno vremena da se bave svojom decom, jer moraju da trče na posao, moraju da rade i posao preko posla da bi porodica opstala. Ja to razumem i sam sam u toj istoj situaciji i znam kako to izgleda. Ali moramo voditi računa da neka ta, ajde, uslovno rečeno, dadilja sa TV ekrana mora da se pozabavi razgovorima sa tom decom. Imaju oni što da kažu, imaju što da pitaju, imaju neke svoje strahove da podele, neke radosti. Ako nemaju brata ili sestru, pa onda to mora da bude neki junak ili junakinja sa malog ekrana s kojom će razgovarati makar telefonom ako ne može doći u studiju i tako dalje. Mnogo smo lepo radili sve te emisije, veliki broj ljudi je prošao kroz emisiju, kažem ljudi, to su sad sve odrasli ljudi, tada su bila deca. Ja i s radošću srećem da god putujem i tako se prisjećamo nekih emisija u kojima su učestvovali. Pa se iskreno nadam da će neka od televizije imati sluha za neke te programske šeme koje će podrazumevati dečiji program. Da li će to biti emitovanje predstava iz tog istog pozorišta Boško Buha, koje su za mene jednako vredne i nepotrošive kao i crtani film Disney ili bilo koji. Da li će to biti neki program koji će ličiti možda na onaj koji smo nekada radili, a nije bio skup za proizvesti, a mnogo je značio i vredao svim tim klincima i klincezama. Da li će to biti, evo, trenutno se pripremaju i te bajke za laku noć posle toliko vremena u naravno sasvim novoj formi, u trajanju 31 minut, to je igrana struktura, sada ne otkrivam baš sve šta će biti u tome, ali predviđa i jedno bogatstvo, svetsko bogatstvo kad su bajke u pitanju, predviđa veliki broj gostiju, vrlo poznatih, popularnih, onih za koje mi preporučujemo da budu dečiji idoli, idoli devojčica i dečaka, i koji mogu da im budu neka vrsta vodilje kad je ono formiranje svesti njihove pitanje, njihove volje, odlučnosti, samopouzdanja itd. itd. E sada svakako kada se krenu neki projekat kao što smo evo pričali o Ravnoj Gori, pa ne zna se kako će to da izađe na kraju da bude prihvaćeno, veoma je velika stvar bila i pričalo se po Beogradu, priča se i danas, da ste bili u klasi profesora Vlade Jeftovića i to je bila njegova prva klasa. I kaže vaša koleginica Vesna Stanović kad je bila ovde u emisiji da niko nije očekivao da će nešto ispasti od klase u smislu da će se prvi mačići u vodu baciti. Šta nakon toga biva potpuno suprotno i gotovo sva imena iz vaše klase su danas veliki glumci. Jesmo bačeni u vodu, ali smo znali da plivamo. I evo plivamo i dan danas 30 godina posle, skoro 30, 29 posle, zahvaljujući pre svega zaista pokojnom profesoru koji je imao, ajde da kažem, ne mnogo iskustva u svom profesorskom radu, jer smo mi prva klasa, ali kao asistent je upoznao svu tu mladost koja defiluje Fakultetom dramskih umetnosti i nauci kog gluma, imao razumevanja za naše prve korake,
bio tu da se posavetujemo, bio tu kad su bili i neki jako teški trenuci u našem tada studentskom životu, privatni, ali se uvijek našao diskretno uz nas da prevaziđemo sve to. I hvala Bogu, zaista cela generacija sjajnih ljudi pre svega, sjajnih glumaca, raduje ovu Srbiju, a i šire, već evo dugi niz godina. I evo, s obzirom da je ovo emisija za Beograd, ja moram da postavim pitanje dela grada gde ste odrastali, Fontana, ako se ne varam tu kod Novog Beograda. Dušanovac najpre, pa onda Fontana na Novom Beogradu. Je li to ostao omiljeni deo grada? Moram biti iskren, ja nisam dugo, dugo odlazio tamo u moj kraj, tako ne zovem. I onda sam, eto, jedne nove godine, posle ručka porodičnog, sa svojim bratom otišao tamo i na svu sreću zatekao tu moju generaciju, dobro sam neko mlađi godinu dve, neko stariji godinu dve. I jako sam se obradao i mnogo mi nedostajalo svo to društvo, mnogo mi nedostajalo svo to, sva ta lica iz mog detinjstva uz koje sam se igrao i odrastao i učio školu i tako dalje i tako dalje. Mi smo napravili jedno okupljanje naše generacije u osnovnoj školi, tad se zvala 25. maj, sad se zove Duško Radović, pa onako bilo prilično dirljivo, čudno i smešno u isto vreme, jer svi mi rastemo, svi smo odrasli odavno, porodični ljudi, tate, mame i tako dalje, i menjamo se. I nije im bilo teško da prepoznaju mene, jer se ja sticam okolnosti javnim poslom, ali mi je bilo jako teško da dobar deo njih prepoznam. Pa smo smislili pločice sa imenima, sa imenima i odeljenjima. Kad ide u susret neko, prvo gledaš u pločicu i širiš ruke, a ono, o, dođe kad se setiš, znaš, ko, desno. Tako da, lepo smo se družili i veliki broj nas okupio tog dana, pa evo to druženje nastavlja i dalje na radost svih tamo. E onda sad dolaze na red klinci i klinceze koji su sad već omladinci, ozbiljni ljudi i koji ne veruju prosto da smo mi tako funkcionisali, da smo mi oni koji su se zajedno školovali, igrali fudbal, košarku, odbojku, pravili žurke, išli ovamo, putovali i tako dalje i tako dalje. Hvala vam puno na ovom gostovanju, hvala što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd i puno sreće u daljem radu, u ostvarenju nekih lepih, važnih uloga i u borbi za dečiju budućnost bolju. Ja se iskreno nadam, borba jeste teška i velika, ali uz malu pomoć ljudi koji zaista znaju šta znači za budućnost ove zemlje obratiti pažnju na decu, i televizijski programski i uopšte kulturom programski i mestom, da ćemo uspjeti da se izborimo. Hvala puno još jedan. Hvala i tebi. Nastavljamo emisiju za Beograd, gradski program televizije Naša, i u ovom drugom delu naravno bavit ćemo se pitanjima grada, ali ćemo se takođe i sećati Milorada Mandića Mande i njegovih velikih poduhvata i stvari koje je učinio za srpsko glumište, za srpsko pozorište, takođe za film. Da ne govorimo o značajnim televizijskim dečijim formatima koji su pomogli odrastanje mnoge dece u ovom gradu. Kolege iz informativnog programa pripremile su kratak prilog koji upravo govori o životu Milorada Mandića Mande. Dakle, još jednom mu hvala za sve što je učinio. Ovo je još jedna u nizu godina glumaca. Možda je budžet onog gore mnogo veći kada mu treba toliko njih. Govorio je Manda na sahrani velikana srpskog glumišta Bate Živojinovića. Čini se da je taj ministar pred kojim smo svi tako mali i nemoćni rešio da mu treba još jedan glumac koji je svojom neposrednošću, iskrenom emocijom i nespornim talentom ulazi u srca svih nas. Manda je simbol, simbol jednog lepšeg, iskrenijeg vremena u kome se cenio kvalitet, čista, prava, iskonska emocija, emocija duše. A on je tu dušu pokazivao u svakoj svojoj ulozi. Ali ima želju da živiš u veselju, što me prepade, ajde. Srce neka igra, noge neka melju. Ajde, šta da nam droge? Da melju. Šta je ovo danas sa ljudima svim? Razuđi!
Iako je bio jedan od najangažovanijih glumaca i miljenik publike, podjednako su ga volele i deca, jer je uz emisije Bajka za laku noć i S one strane duge 90-ih godina odrastala jedna generacija. Zajedno sa Ljubom Ninkovićem, Manda je svaki nedelju nosio radost u srce najmlađih. Bilo da su u pitanju igre, pesme ili telefonski razgovori sa klincima, Manda je uvek zabavljao najmlađe sa velikom dozom šarma. Pa šta ćeš, ovo deci uvek najteže, ovaj se buni kao sme, evo čutila, evo čita novine, gledam dnevniko ono. Kad su čute, mama kaže, šta su ovi čutili, mora da su nešto napravili. Ne možeš sredinu nikako. Kako ti bubice zoveš? Daca. Svake nove godine treći kanal je snimao pesmu u kojoj su pevali najpoznatiji domaći muzičari, a jedno od najupečatljivijih je ona koja je imala premijeru u kultnoj Mandinoj emisiji. S vetrom na licu, ko izdrži duče, spava suza, ispada je usne. S one strane duge, ne padaju zveze, te ljubavi ima u svakom. Manda je zaspao u kostimu kapetana Kuke, ali mi znamo da je bio Peter Pan, večiti dečak koji je mnogo želeo, mnogo sanjao i koji je neprestano leteo. Zato ipak i dalje ne verujemo da nije više sa nama i obraćamo mu se direktno jer znamo da može da nas čuje. Mando, hvala ti, volimo te i čuvat ćemo naše pozorište. Poručili su članovi pozorišta Boško Buha koji su izrazili zahvalnost preminulom glumcu i direktoru tog pozorišta Miloradu Mandiću Mandi. Predodređen je bio za dečije emisije i predstave, ali i za sjajne uloge. Prvu je ostvario 86. godinu u filmu Špadijer i jedan život i uloge su se nizale jedna za drugom. Lepa sela, Lepo gore i Viljuška. Taj lik u filmu Srđana Dragovića odigrao je maestralno. Za sjajan film neophodni su autentični glumci. Manda je to bio. Gledali smo ga u Kupi mi Eliota, ali u filmu Tri palme za dve bitenge ribicu u kojem je 98. godine igrao Terzu. Uspeo je Manda da obeleži ostvarenja apsolutnih 100, Rat uživo. Odličan u dramama i akcionim trilerima, bio je sjajan i u komedijama. Primer tog dara za komediju je film Ivkova slava iz 2005. godine i uloga Kurjaka. Serija Ulica Lipa bila je samo mali televizijski uvod. Pre 7 godina dobili smo Milašina u seriji Selo Gorija Baba se Češlja. Gledaoci su ga odmah zavoleli. Mogao je Manda i to, da prikaže pravi duh seljaka u Srbiji. Zaljubila se u tebe, Dragoljub. A ja ne budu bavaš, mi vede, moj. Reditelj i glumac Radoš Bajić, prijatelj Mande sa kojim je sarađivao u kultnoj seriji Selo Gorija Baba se Češlja, vidno potresen, kaže da ga je vest o Mandinoj smrti strašno pogodila. Dragi moj Manda, neka ti je večna slava. Voli te tvoj brat. Na filmskom platnu i pozorištu uverljiv i zabavan, Manda je privatno bio tata četvoro dece. U prvom braku bio je sa Sonjom, sa kojom je dobio troje dece, Marka, Mariju i Filipa. Posle toga je još jednom stao na Ludi kamen 2004. godine sa Anastasijom, koji je od milja zvao Anja i sa njom je dobio sina Andriju. Idem kume kući. Dosta je bilo. Idem kući kume.